je pesma za pecaroše sve, što i pre zore pokraj vode odlaze. Pesma za one što sve ribe mnogo vole, i one s krljuštima koji one gole. Pesma je ova... Kaži ti meni, ja se ne razumem u ovo, a kakve su im to kašikice, šta je to? Ovo su kupice takozvane s kojima se vrši hranjenje mesta u tačku, znači sa štek štapovima. A zar se to ne radi sa pračkom? Već su imali one pračke? Pračko se radi za Šarana. meč štapove, bolonjeze, za Dobro. retko A kada kako se, izvini, duže direktaše. kako se zove ovo vrsto pece? Kako? Štek? Ovo je štek štap. Štek šta? Odavno uvedena varijanta sportski ribolov. 100 od karbona štapove. A svi su. To je skupo kod đavo. Pa, zavisi 200 € sigurno od tako. proizvođača, ti štapovi se kreću od, znači od kompletom top setova, tako, 2000 do 3,5. To su vrhunski štapovi, može biti... Dinara, 2000 dinara. Evo, Da, ja mislim da dinara, 2000 dinara. nema to ni na najbolji. 2000 dinara, rekao, molim. Skupo kod đavo, to je od karbona, brate. Jesu to ti štapovi gdje piše opozorenje kad grmi i seva vešte? Na svim karboncima Da. piše, znači nije bitna kategorija pecanja, da li je parališarenje, mušičarenje, lovak. Znači svi karbonski štapovi su sprovodnici. I ti pecaš, čujem. Pecam i sudi. O, to je lepo. Ja prelazim polako na Sportex štapove, a za varaličarenje imam, najbolja mašinica mog života je Shimano Stratic, ako si čuo. 150 € košta. Ovako je pipneš, ona se vrti 30 puta. Shimano mi se ne dopada. Ne dopada se? Aha, dobro, znači Shimano mi je za mene, lično, Shimano mašinice su ekstra. I volim Sportex štapove. Imam, ali nisam s njima toliko oduševljen. Išao sam oduševljen starim mašinicama kada je bilo uglavnom sve od metala u njima i to su bile trajne, dobre mašinice. Onda moraš kupiti od Pen, američki štapovi, oni zlatno-crni. Ja to koristim na dubinu za soma. To su oni, Štanca. znači, da, Pen, ja imam nekoliko Penova. Jesu sa rollerima ili su Šta je to? karike. Su Štapovi? klasične karike, ne, su klasične karike. Da, klasična ono, ne, na to još nisam prešao. O, klasična mašinica, da, imam neku. U sadu određene neke somađije su iz Amerike štapove uzeli. Na 100 kila su baždareni, ali sa rolnicama umjesto karika. Ja sam hvatao već soma do 100 kila, 2 metra i 30-40. Ne mogu ga izmeriti, jebi ga, to se koprca, to je jako. Meni bitno je samo da se slikamo i pustimo ga. Ne možeš to i ni izvući, ne možeš to ni da ga podigneš, razumeš? Ja sad, ove godine sam 3 komada velika izgubio, verovo ili ne. Ima i snimke. Kad jednog sam bio toliko uzbuđen, srušio mi ceo stalak, ja uzeo štap i zaboravio sam kontru da mu dam. I otpo. A i druga dva, jedan me uvukao u vodu, čovječe, mislio sam da je poklopac od šahta, od kanala, toliko je teško bilo, odvukao me, sve mi pokidao, sve. 0,40, struna. Predvez, olovo, plopa, sve ode, sve mi pokidao, znači, katastrofa. Lepi doživljaj. Ali ja sve volim da pecam, ja sam kao malo dete, ja volim i na dubinu, i na plovak, i na varali, ma ja sve. Znači, ne samo pecanje jedne vrste, i na tostolobika, eto, volim, sve volim, kao majmunče, što kažu. Tostolobika ne volim, varalicu ne radim zbog kičme više. Da. Pa zato što nemaš Sportexov štap, da imaš Sportexov štap. Trebalo više fideru. Aha. Kao tehnici. Fider. Dopada mi se taj način, a dopadaju mi se ljudi koji upražnjavaju. A to je jako bitno. Ja upražnjavam sve. Ja upražnjavam isto sve, ali oni ipak imaju i neki kvalitet u sebi drugi. A ti si ovdje nadzor malo, kao... Da. Nisi? Te ljude ko da nadzire kad imaju svi najmanje 20 godina. Da. Ja sam teo da priđem
gospodinu Slobi, mom drugu, Da. kaže ne smeš prići. Smeju koliko on odobri. To malo da pričaš s njim. On je već bio na televiziji 100 puta, on je moj komšija u Futogu. Ali Komšije smo. odobri može. Pa rekao je kao nemoj. Možda će čovjek da ima svoj mir i to potpuno razumijem. On se polako povlači iz ove priče, tako Da. samo priču tu tera za sebe i svoju dušu, a jako mnogo toga je on dao, već i sportskom ribolovu u Srbiji, Znam, tako da znam. treba čovjeku dati prostora kad Hvala da Bogu. se... Hvala Bogu. Čovjek jednostavno potone nekako, izgubi nervozu, izgubi sve probleme i stres, i lepo se smiri i koncentriše se. Jednostavno on se totalno koncentriše i to moraš biti maksimalno oprezan, posmatrati taj mali plovak i sve. Nije samo to, mora se znati izbor, znači predveza, udice, Tačno. primama, na Tačno, koju ribu se tačno, ide, koji tačno, to mora... tačno. Mnogo detalja tu koji utiču na... Ja uvek kažem, to je kao jedan lanac. I ako jedna stvar tu ne paše, gotovo je. Danas vidim vetar je. Vetar je, Kao igra ona na televiziji najslabija karika. apsolutno. Ako tu jedna karika ne valja, kraj priče. Tako je. Dovoljno da ti tupa udica. Neš ništa upeca, ili tako? Dovoljno. Hm? Dobro, dovoljno sam se gledali. Idem da malo da gledam. Ali od zelene kante nadalje i štapove direktaše. Znači ima već neko je. Bolje. Idem malo da se prošetam. Žena me pustila, znaš. Tvoja ili Moja. tuđa? Idem malo Kad postigneš da te tuđa pusti, onda je propast. Inače, danas je 19. oktobar, termin, inače danas je nedelja. Malo su zeznuli, tolika je gužba zbog najlona, da ne možeš naći parking. Ali dobro, ja sam skroz okolo naokolo pa sam došao ovdje gore. A toga ima ovdje. Da. Ali malo frka zbog najlona, ali dobro. Ljudi dođu. Nema na mostu gužu. Dobro. Super. Idemo malo da snimamo. Kaži mi, da dignem dron ili ne? Ne. Možda 700 eura dignem ili da i ne dignem? Ne. Bolje ne, danas. Isi iskustvo. Dobro, važi, idemo dalje. Ma je ova za nas ribolovce, što za dobar pribor damo zadnje novce, jer svašta treba nam da ribe namamimo, da svoje srce i dušu. Ima ribe. Ima, ja vidim dve, Hvala na komplementu. a ove druge su malo jače od upaljača, jel da? A, ne vide se u ruci. Jel ima ribe, dečki? Ima. Kao sardine? O, stvarno. Svaka čast. Svaka čast. Evo, ovo je ona koja će da zapečati. Ovo je prvi čovjek što peca na mašinicu, ja ga vidim. Evo je. Malo jača od upaljača. Jesam dobro rekao? Savršeno. Malo jača od upaljača. Ko Laza Kostić. Molim? Da. Gledaj ti ovo, čovječe, ovo je najbolje na mašinicu, ej. Ovo je izum. Tu je Sigurica. Kako da ne? Ovo na štekanje. Nema kraja štapa, čovječe, gledaj ti ovo. Dušane. Sad će kraj, jel da još koji minut? Evo, za 20 sekundi. Stvarno? Da. Hoće da žviždi onda. Trebao bi. Ako si nije uspavao. I dušu odmorimo, kada repet samo mi smo napeti ko strune, životsko slabi predvez, očas posla pukne, zato zabacujmo što češće pecaroši, što više pecamo sve manje mi smo loši, kad repet samo mi smo napeti ko balon, živac očas pukne kao stari najlon. Sve što daje, to je dobro, jel tako? Hvala Bogu. Mene nije sramota ni jednu pitat. Njena je sramota ako ne da. Odakle ste vi, ljudi? Iz Hrvatske, iz Gunje. Stvarno? Da. Super. Da. Prijatno. Hvala.
Jeste upecali nešto? No, mi ne petamo. A vi ne, to je najbolje, oni koji ne pecaju, oni prave roštilj, oni jedu i uživaju. Još da imamo sad kakvu autostoperku, znaš, dogunji tamo. Jevi ga. Mi stovarče, nek ona sad s nama krene odavde, mi stovarimo lijepo na granici. Sardine, sramota. Veći dječji kurčić. Baš tako, da. Rakiju domaću. Imaš i ti rakiju? Čekaj popim prvo da ne miješam. Ove godine pečena. Ovo je šljiva čista, vrat. Dobar. Evo ga ti... Žena me čeka. Žena me zvala. Je ona tebe čekala 50 godina? Jeste. Pa evo Kako te da čeka ne? i sad. Čekala princa. Da dođe na konju. A ono dođe samo bijeli konj. A princa nema. Ja to nisam rekao. Ne volim da se znojim. Jebo pičku, da je ovo i ovo. Ma da. Neću ja se Koje si znojim. vi godište? 66. Idi po cigare i šipci vrat mi. Jel da? A nisam možda puno ni stariji. Jel da? Koji mjesec si? Septembar. O, nisam. Sad sam 58 napunio. Čekaj. 3, 58. nije. Znači 9, jedno 10 mjeseci. A vas dvoje se grejete kao gušteri ovdje, ej. To je on. A, kao gušteri. Dosta nam je bilo tamo na malo na... Jel da? Ajde da probam vašu rakiju. Probaj. Inače ja rakiju pijem kao vodu, to se zna. A dobro, čekaj onda ti naspijemo ovako. Nemoj. Jebe, isto... A piše gunja, a rakija od šljive. Kako je to sada? Kako? Uvezu. A? Nismo uvezu. Lepa rakija. Da, nije, to je naša domaća Lepa je. Požega. Lepa. Ima rodna čačanka, ima kod nas tih šljiva dosta. Znaš što ja volim? Ja volim najviše bosansku rakiju. Aha. Ona je pitka. Jeste. Popiješ litru ti još trezan. Ja. A da popij cijelu litru, Jel pa da? se ja pitat. Izuva. Ili izuva. Izuva iscipela. Odavde se puši. Stalo isto sanjamo, kako neku dobru ribu hvatamo. Ribe su čudne, s njima nisi načisto. Juče se peca, danas neće, ajd znaj što. Ma pitaj Boga ko će ih razumeti. Valjda će sutra opet dobro pecati. Na mene nadrnda se cela familija. Tvrde da pecanje mi od njih više prija. Al ajde ženo, strasam, poljubac mi daj. Ostaću kući ako važi lovostaj. Kad ne pecamo mi smo napeti ko strune. Živatsko slabi predvez, očas posla pukne. Zato zavacuju što češće pecaši. Što više pecamo sve manje mi smo loši. Kad ne pecamo mi smo napeti ko malo. Živac očas pukne kao stari najlon. Dan i noću stalo isto sanjamo. Kako neku dobru ribu hvatamo. Kad ne pecamo mi smo napeti ko strune. Živac ko slabi predvez, očas posla pukne. Zato zavacuju što češće pecaroši. Što više pecamo sve manje mi smo loši. Kad ne pecamo mi smo napeti ko balon. Živac očas pukne kao stari najlon. Dan i noću stalo isto sanjamo. Kako neku dobru ribu vatamo.
ribar pođe na pecanje rano, niko ne zna šta će upecati tamo. Kada ribar pođe na pecanje rano, niko ne zna šta će upecati tamo. Vetar ljulja čamac, riba trza mamac, a obalom cura šeta, pecanje ometa. Vetar ljulja čamac, riba trza mamac, a obalom cura šeta, pecanje